Radimo jednonožnu varijantu hip trusta. Pre toga obema nogama radimo zagrevanje. Noge postavljamo raskorak u širini ramena, gornji deo leđa, odnosno lopatice je na klupi. Ukoliko nemate klupu, nađite neki drugi oslonac, bilo koji. Iz te pozicije dole vršimo udah, stežemo stomak, težište prebacujemo na zadnji deo stopala na pete i odatle ka gore vršimo izdah, odnosno u gornjoj poziciji i stežemo gluteuse kako bi rasteretili donji deo kičme i ceo stimulus bio na gluteus. Izdah gore, zaključamo, radimo u zadatom broju ponavljanja. Druga zagrevna serija, iskorak napred desnom nogom, prsti leve noge i peta desne noge moraju da budu u liniji, to će biti druga zagrevna serija. Ponovo težište ide na petu, odatle naprednija varijanta koju ćemo mi da radimo. Jedna noga ide gore, leva ili desna, u ovom slučaju neka bude leva, težište takođe na pete. Kada dođemo do malo naprednije verzije, tek će biti na butini i odatle radimo u zadatom broju ponavljanja. Gore vršimo izdah.